Kako je krenula ova godina, na čijem se polovini, na čijoj se polovini nalazimo, bilo je dakle svakakvih turbulencija, pre svega mislim na vremenske okolnosti. Prvo, nije bilo mraza nekog, drugo, nije bilo snega, treće, nije bilo, samim tim, nije bilo ni padavina, prilična je suša bila, rekao sam to i ne opet ću ponoviti, od 1. februara do 1. maja palo je samo 50,05 litara po metru kiše, po metru kvadratnom, što je svakako nedovoljno. Mnogi su strahovali toplo vreme, rano kretanje vegetacije, kako će mrazevi gotovo uništiti sav rod voća. Međutim, negde jeste, negde nije. Znamo kakva je situacija u malini, o tome smo pričali, ne znam da li je uzrok upravo ovo o čemu sam sad govorio, ali maline neće roda, baš što se tiče, ni pola biti onoliko koliko bi recimo trebalo da bude u našem kraju. Ovih dana čujem da je višnja, to sam čuo od hladnjačara, oni mi se žale kako je višnja krenula i da je došla do cene od 90, ide na 100 dinara i to im nikako ne odgovara, malo im je valjda. Tako da, eto, ima tu problema. Videćemo dakle, šta će se desiti kada sve dođe na rod, ovo već nešto je počelo da dolazi i kućete boljeg sagovornika od Srđana Stanolovića iz Poljoprivredne savjetodavne stručne službe, kog uvek rado ugostimo i sa kim razgovaram upravo na ovu temu, imamo šta da čujemo, a ono što treba da vidite, vidjet ćete i sami kad dođete na Valjevsku pijacu. Srđane, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Ja sam dao malo neki širi i duži uvod, ali hajde da krenemo, kakva nam je, šta smo dobili ovim vremenskim okolnostima? Kada su voćne kulture u pitanju? Pa mi... Ili izgubili, bolje rečeno? I dobili i izgubili. Dobili smo, zahvaljujući tome što za sada nas mimoilaze ove nepogode velike, tako da imamo tu pomalo grada, ali nije za sada kritično kao što je u nekim drugim krajevima, tako da s te strane smo za sada u redu. I to je jedino u redu. Sve ostalo nije u redu. Znači, nije u redu, krenula je berba rano borovnice, krenula je dok je malo ranija bila berba borovnice. Ušli smo u tu situaciju da je tad još uvek išla borovnica iz Španije, Portugala i tako dalje. I Gruzije, tako, to da ne zavljaju. Tako je, i onda je ta cena loša. Sada je malo ide ka gore, ali generalno borovničari nisu zadovoljni. 5 evra koliko sam ja čuo, bio sam u Žutiću. I ispod toga, da. I ispod toga, tako da je to cena neka koja svakako na svu tu investiciju i na sve berbe, cenu svega, znači to nije zadovoljavajuća cena za naše ljude koji rade, koji nas proizvode borovnicu. Što se tiče maline, krenula je berba, ona je sad, onaž, neverovatno, ali istinito, u punom jeku. Sada je malina da, u punom jeku i bojim se da za naše dan maline, koji je 30. juna, mi nećemo imati šta da prikažemo. Jednostavno, ostaće ovaj tamo deo neki koji je ovaj, u višim delovima ili negde gde je prosto, malo da mi kažemo, severnije pa će da krene ranije, na primjer u nekim delovima, ali je generalno malinjac u jako lošem stanju zbog suše prethodne godine i ona je ostavila, normalno, ostavila, da kažemo, ostatke, odnosno loše stvari, loši razvoj i lastara i svega za ugodno, samim tim imamo loš rod, plus je bila, kako ste sami rekli, ta neka suša kada je trebao intenzivni porast, pa smo imali onaj sneg pozni, pa smo imali lomljenje, znači rodnih grana, odnosno lastara, i kad sve to saberemo i oduzimo, mi ćemo doći otprilike na neku količinu ploda od ukupnu od 25 do 30% od nekog očekivanog roda. To je zaista malo. To je zaista malo i na sve to malo sklopilo se i loša cena, jer cena od 220, koja je trenutno cena za malinu iz konvencionalnih zasada i 270 dinara za organsku malinu, je cena koja ne zadovoljava apsolutno ništa. Na ovolike inpute, na ovu cenu, na 5000 dinara berbu, na plus hrana, plus prevoz, dovoz i tako dalje, bojim se da pre je bilo, znalo se, kaže, berač bere do 9 sati za sebe, pa posle doručka bere za gazdu do uveče. E, sada će biti da bere do, i za ručka za sebe, a za kad gazdu ono... Ostane, jako ostane. Tako je, znači da bukvalno kad plaćate ispadne da samo da se dokazujete da ste neki domaćini, et kao... Kod gazde je Marka Markovića, ima 10 berača, mislim, ono, a u suštini on tu asnu neku slabu ima, tako da je, ovaj, i ono što je
najgore u svemu tome da će berba brzo proći, odnosno ti rodni lastari, vama je normalna stvar u nekim rodnim godinama, prirodnim godinama, da imate po jednom rodnom lastaru 200, 300, 400 plodova, 350 plodova po tom jednom dugačkom metar i 20, 30, međutim sada imate po 5, 6, 10, 12 i 30 plodova. Što nikako nije dobro i samim tim imamo jako malu količinu, jako loš kvalitet, i loš kvalitet, zahvaljujući ovo sada što pada kiša, malo su i krupnoća tu i tamo, tako. Ali generalno ako bude ono što javljaju da će iza nedelje ići na temperaturu 40 stepeni, tu će biti kraj. Tu će da skuva malinu i to je to. To je to i mi počećemo, imaćemo berbu kupine, što je opet neverovatna stvar, imaćemo berbu kupine za 10 dana. Bukvalno ćemo za dan maline moći da izložimo kupinu, znači, a nemamo maline. A kad bude dan kupine, ne znam kad je planiran, stvarno kad su organizatori, znači tada će krenuti šljiva. Prosto sve je otišlo ove godine mnogo ranije, ali nažalost ima tih godina kad su rane pa budu rodne, ali ove godina je ovaj, takva kakva je, kupinjači su u mnogo lošem stanju, isto, čak i lošijem stanju na malinjaka, jer mi imamo taj problem suše, odnosno već 2-3 godine permanentni problem suše, kada ti lastari, kada ti izdanci zahledi, nisu izašli, nisu porasli, vrlo se malo navodnjava malinu, negde i navodnjavam, ajde zbog te cene, a kupinu, to je pravo raritet da neko navodnjava kupinu i da ima mogućnost, tako da sve to na kraju je došlo i donelo te loše rezultate koji će biti i koji će, ovaj, da ne pričamo da se pominje i cena kupine od 80 dinara i tako dalje, što je isto smešno, mislim. Da, da, to apsolutno odgovarajuće tema. Pamtimo mi kad je kupina bila i 7 i 8 dinara, je li tako? Ne, naravno, ali... Ne možemo, nećemo to upoređivati te godine sa vi sada imate sami, vidite koja je cena i nafte i svih inputa, znači i đubriva i tako dalje, kada vi to sve stavite i kada radite kako treba i kada uložite za neki osnov okretanje te proizvodnje, ti inputi su strašno veliki, a cena ne zadovoljava. Još su naši ljudi sada smanjili, pa beru sami da ne bi plaćali dnevnice, ali bez obzira, to su mnogo mali iznosi, mislim, ljudi stalno pominju, a bilo pre 2-3 godine imali su cenu od 500-600 dinara, pa ne, niko nije ni tad tražio cenu od 500-600 dinara, svi su ljudi rekli dajte nam neke to, sad ja ovo idem... To je sada pitanje. Pomenut ću treći put hladnjačare. Neki dan sam, dakle, razgovarao i imao se ovako jedan zanimljiv razgovor. Znali su ljudi s kim pričaju, dakle, nije bio privatan razgovor u tom smislu, ali naravno nisu hteli da se snimaju. Pa smo... Onda su mi rekli kada je malina bila, sve bi to sad bilo u redu, samo da nije malina bila to što ste vi rekli pre 2-3 godine, koliko sad tačno ne mogu da setim, bila 600-700 dinara. Pa nisam ja... Niti je neko natjelo te seljake da su oni ucenjivali. Uglavnom su ovi drugi koji otkupljuju ti koji diktiraju cenu. Što su oni diktirali? Tako je. Tako je. Oni su svi mislili da i jednostavno napravili su takav neki plan ili izlet, ne znam kako bih to nazvao. I ne možete vi sada, na kraju se to svodi tako, to je jako, jako loše za poljoprijedu ili jako loše za poljoprijednika. Na kraju krajeva iza koga stoji poljoprivredna stručna služba i želi da podrži njega. Nas, hladnjačari, interesuju kao pomoć poljoprivredniku, a ne kao neko kojima i treba da pravimo pare. Znači, nas, oni uopšte ne zanimaju iz tog ugla, oni su privatnici, oni prave novac. Taj novac koji oni prave, ne mogu da prave tako što će da prevare seljaka. Mogu, jednom, dva put, ali tu na kraju krajeva, znači, to bi trebalo svi u lancu, i stalno pominjemo taj lanac proizvodnje, svi u lancu da rade i da imaju zaradu. Znači, vi ne možete da radite otkup maline i da očekujete da ćete zaraditi za godinu dana, pa prosto to ljudi nije normalno. Znači, da vi očekujete da ćete za godinu dana otkupa da zaradite, kupujete stanove, kupujete avione, kamione, ne znam, da ne pominjem ko je to radio prošle godine i šta sve radili. Znači, i ostali dužnim ljudima novac. Prosto mora da se ide na neki pošten način rada, na neku, ovaj, da svi u tom lancu budu zadovoljni. Niko ne očekuje da ti platiš neku cenu, ne znam kako, za neki loš kvalitet. Ali ako je nešto dobro, ako nešto ti možeš da prodaš, ako nešto ti radiš otkup, znači, prosto moraš da ispoštuješ i to koji ti daje osnovnu mogućnost da zaradiš. Znači, osnovnu sirovinu.
Da ne pričamo o lažnim analizama gde padaju ljudi na organskoj proizvodnji samo zbog toga što si ti njima lično dao to neko đubre koje ima u sebi, đubrivo koje u sebi ima neki teške metale i tako dalje, i dali su te rezultati stvarno analize, pali su se dosetili Turci da, što bi rekli, da kako će da uzmu pare pa posle naplaćivali seljaka po 50 evra za, mislim, mnogo je tu stvari, prosto mi naravno smo na terenu i to sve čujemo i vidimo, zgražavamo se i mi i poljoprivrednici, samo sležu ramenima. Niti kada kraju jutra si čovjek rekao ozbiljan poljoprivredni proizvođač, znači ozbiljan koji je prošle godine imao preko vagon i po maline, ove godine neće da ima 5 tona, pod uslovom da ga vreme podrži, i kaže ka što neće da udari, da ovo sve pomlati, da više ne mislim o tom. Da peli kombajn, da to sve obrše kako da. Jeste, jednostavno da više mene boli glava, da više ne razmišljam, jer nemam kud, jer inputi su preko 200 dinara. Znate, ako se želite da radite stvarno ozbiljno. Da, evo, ja sam razgovarao kada je krenulo drvlje i kamenje na direktora Instituta za voćarstvo u Čačku, koji je izneo kalkulaciju koliko će zapravo proizvođač, koliko bi trebalo da bude proizvođačka cena, i kao rekli ste sami, i uneo je, dakle, sve te impute. Ispade da je čovek, dakle, dobro prognozirao koja će cena malina biti, i onda su udruženja malinara, naravno, jedne asocijacije, druge asocijacije, rekli da je to nemoguće. Skoro sam razgovarao sa Dobrivojem Radovićem i taj razgovor smo emitovali na našoj televiziji. On je predsjednik asocijacije malinara i kupinara Srbije, bio je na razgovoru sa predstavnicima vlade i hladnjačara. Jesu se dogovorili za 200 dinara, pa se nisu dogovorili, pa traže 400, i tu je svake godine isto, ni napred, ni za korak. U svakom slučaju, izgleda da najviše ispaštaju stvarno proizvođači, i to je iz godine u godine tako. Saznao sam i to da su hladnjače ispražnjene, dakle ima dovoljno smeštenih kapaciteta. Šta je sad? Pa ima... Samo maline ne. Da, dve stvari su. Smeštenih kapaciteta ima dovoljno, to ništa nije sporno. Ranije su govorili kako nema, kako su preporučili da bi da prodali malinu nikom prethodnih godina. Kojoj su cenu prodali su po jako lošoj ceni, mislim... Neverovatne stvari se dešavaju u našim otkupima, generalno u poljoprivrednim proizvodima. Tako isto i za malinu, pa i za sve ostalo. Vi ste u situaciji, recimo, da imate varijantu da više zaradi onaj koji prodaje na pijaci nego ti koji si proizveo. Naprimjer, ti sad malinu dobijaš 220 dinara, u Beogradu je 450-500 dinara malina. Znači, to su neverovatne stvari. To su neverovatne da onaj koji stoji za tezgo više proda, više zaradi nego onaj koji je proizveo. To su, ljudi, nenormalne stvari. I dok je god tako, ti si u situaciji, tako je bilo za jagodu, prethodno pošto je išla berba jagode, isto je to bilo jagoda, pa je bila prodajna cena 250 dinara, a kad stojiš na pijaci 450 dinara. Pa su ljudi, bukvalno ko ima vremena, mogu prodavo, ko čakaj, zašto ne bi prodavo ja svoju robu. Ali ljudi nemaju... Vi vidite na terenu, ali ja bih voleo da naš kompletna javnost ima uvid kako to izgleda na terenu. To su baki i deke, ljudi, to su stariji ljudi, to su ljudi koji jedva to, znači ti, nema on tu sad puna kuća, pa sad on ide odvoji jedno dete, sina, ćerku koji će da prodaje tamo, pa ima, ja ovamo, znači nema, to je, dođu za vikend ljudi iz Valjeva, iz Šapca, odavde, odande, beru, znači pomognu roditeljima, beru, i oni to posle prodaju, pa pošto... Zašto? Jer to je, oni ne mogu, ljudi, to je, su zemlje takve, nemaš ti mogućnost, pa čekaj, koga šiša što ne proizvodi nešto drugo? Pa on nema šta drugo da proizvodi, to je malina, kupina, takav je reon, i malo ovaca. A to su stari ljudi, ne mogu da idu za ovcama, znači nisu njive zagrađene, tu milion i jedan problem. Znači prosto, da ne pričamo o štalama i o govedima i o tako dalje, to zaboravimo. Znači jednostavno situacija je tako u tim planinskim, ajde pod planinskim predelima, da gajimo te malinarskim područjima i kupinarskim, da ti jednostavno si prinuđen da radiš to, seje pšenicu i kuruz. Pšenicu, kad ima 2 tone, on je srećan. Znači, prosto, to ljudi, to se neisplativo, inputi su, pojeli to. Znači, ne isplati se to raditi, morate da radite nešto tako. Opet, mi smo se nadali u ta neka udruženja, nadali smo se u jedan lanac proizvodni, gde ne možemo mi tražiti od države to. Država tu se jednostavno izmakla davnih godina. I ona sad... Šta može ministar da kaže? Kako može on uopšte da natera? Kako vi možete mene da naterate da ja kupim robu? I da kažete meni to je cena ta. Ja mogu s vama da popričam kao čovek i da pričamo na tu temu, da li je 250-300 dinara u ono. Ali ne možete mene da naterate nikako da ja platim tu. Ja plaćam mojim novcem.
Znači, mene ne možete da naterate da platim ja cenu koju ja neću da platim. Ja plaćam koliko hoću. I to je problem. I zato ministar, koliko god se trudi, i prethodni ministar, i svaki, oni ne mogu tu da imaju nikakav upliv veliki. Sem dogovorno, sem preporukno. Da, zato sad mene u tom kontekstu i čudi šta to sad traže poljoprivredni proizvođači, proizvođači malina, kupina, šta traže sada od ministarstva, kad i sami znaju... A od koga da traže? Pa misli. Od koga? Oni nemaju od koga da traže, oni gledaju državu, oni su ljudi mučeni, kako bih rekao, oni moraju da gledaju državu i da mole pomoć od države. Oni nemaju kome da se obrate, oni ne znaju tamo hladnjačara Mirka, Peru i Žiku. Znači, oni gledaju državu, gledaju predsjednika, gledaju ministra, gledaju, oni jednostavno... Šta bi se desilo, pomenuli ste udruživanje i organizovanje u tom smislu, kada bi sami poljoprivredni proizvođači, malinari, dakle, bili složni i kažu, dobro, tako ove godine da vidimo šta će da bude, nećemo da predajemo malinu. Ja to nisam rekao za preporuku. Da, razgovaram. Ali, recimo, mnogo dobrih primjera ima u Evropskoj uniji. Znači, odnosno u Evropi. Gledali smo šta se dešava. Gledali smo kada stane... Po Francuskoj, po Nemačkoj, gledali smo šta radi. Kada stane, kada se ujedine. Onda ima razgovor. Dokle god, ona je kaže, sedi s tobom uveče i kaže, komšu, ja je, slušaj, pa ne, ma neću, ni ja, mor, ma neću, ma kak je on odmah otera noću, kad niko ne vidi i otera i damu. Znači, jednostavno, ljudi su opet takvi kakvi jesu, mali su robni, nisu robni pravi robni proizvođači, sitni su, mali, gledaju svaki dinar i onda oni jednostavno ne prave taj neki zajednički dogovor da stvarno ta udruženja budu. Na kraju krajeva, videli ste moćna udruženja u Vojvodini. Znači, gde su složni, naravno, ali tu su ozbiljne poljoprivrede, to su što kaže, ogromne površine, ozbiljni ljudi, veliki robni proizvođači koji imaju po 100 hektara, 200, 500, 1000 hektara. Imaju onda u tom smislu odličan potencijal, oni ljudi jednostavno su kapacitet, ako ćemo tako. Da, bolje reći pregovarački kapacitet. A ti ovde sa tvojim površinom od Valjevskom kraju, ajde da kažemo, 1500 hektara maline, mislim, ili 2000, ajde, ili ne znam, znaš, ti jednostavno nisi, ajde da kažem, ozbiljan pregovarač. Tako je. Evo, maline odavno nema, izvinjamo se, višnje, malinu i kupinu smo apsolvirali, znamo šta će biti, ali tako, evo sad znamo šta će biti, odnosno šta neće biti sa višnjom, nje nema mnogo u našem kraju, ono što je bilo uništeno je iz prostog razloga, što je cena bila zaista nikakva, evo sada mi se opet žale hladnjačari, kako im je mnogo to što je sada otkupna cena višnja otišla 90 dinara, ide na 100 dinara, da li su pogrešili ovi što su svoju višnju iskrčili ili su trebali da čekaju pa da dođe jednom u 10 godina dobra cena. Pazite, vi imate po Mačvi te višnjike, imate ovde kod nas pomalo se sadi, ima koji su pokrčili, naravno njih puno. Mi višnje nemamo puno, ali stvar je u sledećem. Kod višnje mora biti sve mehanizovano. Jako su loša cena, znači loša je cena višnje, višnja je komplikovana, ne komplikovana gajnja, ona je rano voće, znači rano stiže, rano se oslobađa biljka, rano stiže i sve to, nego prosto je, to je berba. Berba je ogromna stavka, ako berete ručnog vas nema nigde. Ni na cenu 70 dinara od 90 dinara. Znači, jednostavno, morate da radite mašinski, da bi radili mašinski, morate da radite ozbiljnu zaštitu. Znači, vi morate da proizvedete višnju koja je prve klase. Šta to znači? Znači da imate adekvatnu krupnoću, da imate adekvatan kvalitet, da nemate crljivost. I dalje mi proizvodimo višnju koja nije stono voće. Višnja je voće koje se koristi za preradu. Prave se sokovi, džemovi, marmelade i tako dalje i tako dalje. Sada u zadnje vreme se izbija košpa. Znači, ta suva, BK, kako kažu, bez košpe, jeste, ona izlazi neku cenu koja je jako popularna u prodaji. Međutim, vole nju da otkupe otkupljivači i da je osuše, da je izbiju košpu, oni to vole i da je prodaju, jer je lepa cena. Ali ne voli da je plate. Znači, jednostavno počinju da pričaju o višnji koju žele da suše, pričaju o suvoj materiji.
pa počinje priča, čekaju od višnje da bude suva materija, višnje 20%. To je prosto nemoguća varijanta, mislim, prosto višnje nije tako voće. I onda dolazimo u situaciju da nemojte saditi te sorte, radite ove, ti radiš ono, znači ne možeš ti sad da okreneš to za... Na 3-4 jeste, i možda danas je ovako, sutra ćemo, drugo nemaš tako. I jednostavno smo došli, postoje sad te višnje, gledam po Vojvodini, te sorte mađarske selekcije koje ovaj, su stonovoće. I to bez ikakvih problema ide po jako ozbiljnoj ceni. Znači, dolazi u voće i to vam je ukus kao, mislim, ukus višnje, a slatka kao trešnja. Da. To i to su te i neki, ako idemo u neke višnje, u neko stono voće, koliko god to ljudi bila loša cena, stono voće uvek prolazi. Dobro, je li dolazio neko skoro od poljoprivrednih proizvođača, svi su okrenuti poljoprivredne savjete od stručnoj službi zato što znaju da mogu dobiju savjet kakav treba i na pravi način da pita da li je zgodno da posadi višnju? Pa ne. Ne, mi imamo neke zasade gde ljudi imaju po 30 hektara i tako dalje, ali su mladi zasadi još uvek, tek počela berba, odnosno tek je prve godine ovo, znači, priroda. Ali da dolazi više njih, da zainteresovano, i na kraju krajeva ne možeš ni preporučiš čoveku višnju kada znaš da je perspektiva. Jeste vi sadili Srđane da imate mogućnosti? Dobro bi razmislio. E sad, ali siguran sam da ne biste mnogo razmišljali, pošto jesmo taj kraj i svake godine uvek postoji zaista veliki broj zainteresovanih poljoprivrednih proizvođača koji to nisu, da proširuju, povećavaju ili prave, dakle, formiraju nove zasade pod šljivom. Tako je. Kako je situacija s šljivom ove godine, pa ćemo o tome da pričamo? Polovično. Da kažemo polovično. Tamo da je rodilo prošle godine, ove godine nema, tamo da nije rodilo prošle godine, mnogo je bolja situacija. To je bilo pojas sa 600 metara, tako i nešto između. Tako je neka mnogo bolja situacija nego prošle godine, definitivno, ali vidjet ćemo kako će to doći do ruke, šta se dešava sa truleži, vreme je vrlo nezgodno, ljudi koji nisu radili dobru zaštitu već su u problemu, tako da vidjet ćemo šta će se dešavati i na kraju potpuno ste u pravu, to vam je ono kao, da imam neku njivu tamo, 70 stari, ne znam šta ću sa njom, daj posadim šljivu. Naša opština Valjevo, odnosno grad, njena organizacija, firma koja radi agrorazvoj, jako podstiče voćarstvo, podstiče sve, celu poljoprivredu. Preko godine urađena ta takozvana realizacija. Tako je, i na osnovu toga vi imate potpun povraćaj za sadni materijal, što je jako, jako veliki benefit i brz novac. To moram da naglasim. Taj brz novac je mnogo bitan za naše poljoprivrednike kada vi dobijete taj input vrlo brzo nazad. Daje i država, samo se taj novac malo čeka, ali generalno i država pomaže. A opština Valjevo, jako brz novac i u skoro celom iznosu za recimo podizanje zasada šljive, u zavisnosti naravno od reona, gde je voćarski reon tu dobija, gde nije malo manje. Ali dobijaju svugde. I onda su naši ljudi vrlo zainteresovani za to. Šta je tu ono što je dalje bitno, bilo bi mnogo bitno, da oni sada tu svoje voće i rade kako treba. I onda mi njih kontrolišemo, pratimo, pomažemo i tako da kažem, ne kontrolišemo, ali pomažemo i da naprave zasade sa manje ili već i više uspeha, ali generalno je sada, zahvaljujući tom ugovoru sa Kinom, znači da se pominjamo i to suvu šljivu i tako dalje, nešto što je zanimljivo za naše poljoprivrednike, ali moraju da znaju da mi nemamo da napunimo jedan brod. Cela Srbija za Kinu. Znači, perspektiva, ako bi se pravio taj ugovor, znači, jeste da se stvarno ta proizvodnja proširi ozbiljno i da budu ozbiljni zasadi, da budu zasadi po 50, 60, 100 hektara, da bude ozbiljno kontrolisana proizvodnja i da preradni kapaciteti se prave i da stvarno budemo neko ko je eminentan da to proda, ako već imamo tu mogućnost da prodamo Kini ili ne znam, bilo kojoj dalje dole Saudijska Arabija, gde god se prave ti takvi ugovori. Nama je to jako zanimljivo, ali to ne može preko noći. Znači, mora da se ulaže, da se podižu novi zasadi, da se napravi dobar planini, prestanemo da radimo kuruz i pšenicu, da radimo, znači, jednostavno zasade gde može, a mi smo šljivarski kraj, da radimo tu šljivu pre svega i vraćamo se opet na mog starije kolegu, otišu u penziju, koji je govorio da nije Drago Dragojević je, koji je govorio da mi ne možemo da samo gajimo šljivu svake godine sledeći 20 godina, stignemo onu količinu površinu koju smo imali nekih tamo davnih godina. Tako da prosto
Mi sad trenutno smo jedni smešni proizvođači, za svetskom nivou smešni proizvođači šljive, možemo komotno kažemo, suve šljive da ne pričamo. Znači, prosto, šta radi Argentina, šta radi Francuska, mi smo smešni. Uopšte nismo, što kaže, bitni na nekoj mapi proizvođača suve šljive, trenutno, a kaka crna prodaja, kaki bakrači, znači, mi jednostavno nemamo suve šljive, da ne kažem, ni za nas, a kamoli za neku prodaju, za znači, u odnosu na ono što smo nekada bili i kada bi samo postigli to da ne se ne bakćemo sa nekim voćem egzotičnim tipa, ne znam, aronije ili ne znam čim ili ne znam i tako dalje, nego da radimo ono što znamo, što možemo, što, ne kažem, znamo mi sve to, ali prosto mi sad idemo i razmišljamo o pistačijima, razmišljamo, ne znam, o nekim kulturama, samo što banane ne gajim. Hajte ljudi da radimo ono čega, vidite da imamo mogućnost za... I što nam je što kaže Bog dao, tako imamo... I što možemo da prodamo, stvarno možemo da prodamo. Evo, a ono što obojica volimo, to jeste, dakle, kvalitetno vino, je li tako? Tako je. Ja volim više belo, vi pretpostavljam crveno, ili se slažemo da, ovaj boji, sasvim svejedno. Svako vino je dobro, da. E, dobro. Hoćemo li uživati u ovogodišnjem vinu? Kako sada pa za sada situacija solidna, za sada je situacija solidna, da ne kažem dobra, neću radi uroka, ali solidna je situacija, zaštita je bila, ovaj, ako se radila adekvatno, nije bilo problema, nismo imali neko stradanje, naravno da prođe, da ne čuje zlo, da prođe bez grada, jer kaže, samo vinograd ne možeš ni kantu, kaže, grad u kanti da preneseš pa pravi štetu, kaže, kroz vinograda, a kamoli da padne, tako da je sad pogotovo u ovoj fazi jako osjetljiva, formiranje, odnosno zatvaranje bobica, odnosno zatvaranje grozda, znači to je faza jedna jako bitna, znači obavezna je dobra zaštita, jako je teško vreme sada, znači jedna adekvatna sistemična zaštita je sada potrebna da bi proizveli, znači došli smo do malo nam fali da izvedemo tu godinu kako treba, ako bude lepo sunce i bude puno sunčanih, imat ćemo jedno puno vino, kvalitetno vino, imat ćemo jednu lepu godinu, pa nadamo se i dobroj kapljice, što kaže, dobrom vinu ove godine, da ćemo tu godinu pominjati kao jednu lepu vinogradarsku godinu, a da ne pominjemo prošlu koja je bila baš loša. Naopak. E pa dobro, da ovako lepim stvarima i završimo naš razgovor. Srđane, hvala vam puno na učešću jutarnjem programu. Uvek imate šta da nam prenesete i da kažete, pa evo, bit će prilike da se vidimo nadalje i da neki način apsolviramo kada sve prođe, da vidimo kako je sve to prošlo. Tako, tako je, hvala vama na poziv. Uvek sam rado da zovemo mi i cela poljoprivredna stručna služba, pa naravno i ja, i želim da naše poljoprivrednike pozovemo, pre svega 23. je sada je prvi put imamo dane malina gore u Počuti, više nije gore u Brezovicama, bit će u Počuti, negde izvole, imaće još uvek malo maline i da izlože i da dođu, da prisustvuju, bit će to jedna lepa manifestacija i naravno, tradicionalno, sedam dana posle, ove godine je tako, nismo mogli ništa da uradimo sa organizatorima, oni su ljudi bili ograničeni, nisu mogli da promene, tako da ćemo napraviti kako možemo da napravimo i 30. i opet zovem poljoprivrednike, imat ćemo tu opet neko predavanje, imat ćemo malo tu priču, neku razgovor o ceni, pokušat ćemo iz ministarstva da dovedemo na sagovornike, da dovedemo i hladnjačare, da probamo da popričamo o tom, da jednostavno probamo da opet po ko zna koji put, ali ne vredi, moramo da probamo da to stavimo u jedan front zajednički i da zastupimo zajedno i da gledamo da svi u tom lancu imaju neku asnu, što bi rekli Sturci, odnosno korist neku, da možemo svi da ne mi, nego generalno poljoprivrednik živi i proizvodi normalno i živi od svog rada, što valjda i poenta. E pa dobro, mi ćemo se svakako videti u Počuti i svakako u Brankovini, pa ćemo vidjeti kako sve to izgleda na terenu i na licu mesta. Srđane, hvala vam još jednom.